No, come la Yoshi. Ta duši, jer još duše, znaš. Gde mahnje, no, sve ima. Ide se sa skijat? Ne idu. Ne idu. Idu na, ne idu na šamadu. Ima vremena, ajde. Drago ti žao. Ko gubi? Moga. Stane. Duši, da ja sva ću učiti. Ja sam učio ovo napomit. Sva snijega. Ne. Stop jas. Ne si kad se snijeg stop. Ja kad učim. Šta ima? Ima za vlogmas. Nani su, jel? Ne. Ja zaboravim da snimim. Ja se čira snimu. Ova je ru, veš? Aru. A ja na koljena. Znači, bolje me otcima. Ja se miruš. Ništa. Zaboravio si ono, vidio sam. Gledaj še ili. A jesaj. A ja rekat sam stup 15 do 7. Krom 6, 20. Ona, sam ti joj reći. Šta kažeš da si došli partija pubga? Ja sam se iznervirao. Ja, sam najmoli. Sam pišći je. A vam ništa nećeš, onda mi jezgali će, zna. Štiće mene dan završen, škola se završila, idem kuće. Šta buš? Jeb, oni buš. Oni još buše, znaš. Znači, autoput se pravi, oni buše, ovi ovdje buše. Sad doći kuće spavati na 18 sati. Gledajte utakmicu. U 8, Hrvatska gubi 2-1 od Argentine. Moje pretpostavke. Ako bude neriješeno, ako ode na penale, Hrvatska pobjeđuje. Up! Što ima? Gdje si? Gdje mahnje, no? Što ima? O, kraj. Šta ima? Ma ništa, kod tebe? Evo, dobro. Ma ja. Iš koli, jel? Ma ja iš koli, malo. Ima li zime kod tebe? Moj imao. Ima, lopi. Ne cijem, ali ima vas, nije. Ima ga, Bogu. Sad ideš se skijat. Ima ga pravo. Ideš. Neće ga biti ko prije. Ideš se skijat. Ne ide. Ne ide. Idu na, ne idu na šamadu. Ma ja mlad. Neće još. A ja. Mogu se na premijenju možu. Ima vremena, ajde. Ti to igraš svaki dan po cijeli dan. Ajde pokažem ki da ih tu moraš da ih to pasa. Moram. Ajde. Čekaj, čekaj, čekaj. Opasam. Nako je mene joći. Ima niko bolji od šofer od mene? Nema! Ođemo gledat u tekmicu. Toliko je da sam nećemo gledat u tekmicu. Za koga navijaš? Ko će me pijet? Za Maroko. Maroko? A za Ronaldo? To je za... Livaja. Ne. Najdraži igrač? Livaja. Tebi? Ronaldo. A ne igra u Hajduka! Boli me boli. Da pobjedi Hrvatsko onda za Maroko. Modrić. Mitro, ja ne znam ko može ovo gledati, iskratka. Čovjek se iznervira. Šta ja nisam ni gledao ovo, ja sam crto. Drago ti žao. Ko gubiva? Modrić. Stane li. Vlogmas gledat, malo pa izašao Vlogmas, izbacio sam. Ne pokažem šta sam crto. Spravi, dobro što sam crto. Vidi se ovako. Duš, da ja sva ću učiti. Kako su pjesme izbacio, ja ne vjerujem. Ja sam učio ovo na pamet. Znači, juče je izašla pjesma. Znači, ne sam džal brata, ali ovaj... Ja sam učio na pamet, kad nemaš što raditi. Dobro, ali je fakat. Znači, inače, ne sam džal brata, baš je nakon... Ne daj Bože, ali... Ja kad se hvalim učiteljci. Ja kad učim. E, kako dobro učim, ne, ako se uči. Otvoriš. Otvoriš. Ovako. Stavio. Viš, ovako. Nima ne vidiš te radiš. Ima snijega napolje. Nima. Ozbiljno nima. Stop jas. Znaš ti kad se snijeg stopio? Ne znam, da ružo nisam bilo. Pao, pao. Uče i stopio se uče. Dosta bilo, dosta. Gdje ti govori da si zasvijel? Eto. Ako vidi ovako. Od ti čita, razumiješ? Mmm. Kad uđe, zazbog, nećemo ga obuti, ono sam će pokriti neko. Ajde. Nemoguće u spavnom položaju da se ruka drži vertikalno uz... Može lako kad ne zaglaviš.
Ja ako mog spasi. Ne može. To je mirni položaj, to jest nemogućnost održavanja.